Na pitanje dopisnika Lindena povodom aktualne situacije u zemlji, da li tvrdite da Srbi nisu odgovorni ni za jedan napad, predsjednik Republike Srbije Slobodan Milošević je odgovorio. Nisu. Mislim da su se oni uvek samo branili i ništa drugo. Nikad nisu vršili bilo kakvu agresiju na teritoriji Hrvatske. Kad smo već kod toga, u celoj našoj istoriji srpski narod nikad nije vodio agresivni rat. Uvek smo se branili i to vrlo uspešno. I uvek smo pobedili. Smatram da niko ne može da pobedi narod koji brani svoje domove. Da li kontrolišete srpsku miliciju u Hrvatskoj? Ne. Da li imate sa njima bilo kakve veze? Pomažemo im u hrani, medicinskoj opremi i lekovima, novcu i tako dalje. Za njih mnogo činimo, ali oni brane svoje domove i niko nije organizovao grupe na tim teritorijama. Ako nije i ako zavisi od samih sela, u kojoj meri možete biti sigurni da će se trenutno primirje održati? Znam duh ovog naroda. Znam da će održati reč. Da li biste sada, posle događaja od prošlog meseca, prihvatili nezavisnost Hrvatske? To pitanje se mora objasniti. Živimo u zemlji Jugoslaviji. To je jedna zemlja. To je jedini međunarodno priznati subjekt. Ne suprotstavljamo se pravu na samoopredeljenje hrvatskog naroda i ako žele da ustanove svoju nezavisnu državu, nema nikakvog razloga zašto bismo bili protiv. Ali, ako žele da izađu iz Jugoslavije, oni ne mogu da uzmu sa sobom deo srpskog naroda. To pravo na samoopredeljenje podjednako ima i srpski narod. Smatram da je to sasvim logično. Mi živimo u ovoj zemlji. Svi narodi u Jugoslaviji imaju podjednako pravo na samoopredeljenje. Srpski narod ne želi da izađe iz Jugoslavije. Želi da ostane u Jugoslaviji. Želi da zajedno živi sa Srbima u Jugoslaviji. I to je sve. Mislim da je to jedini demokratski i miroljubivi pristup. Da poštujemo volju naroda. Dajte da proverimo njihovu volju kroz referendum. Pa da postupimo u skladu sa njihovom voljom. I ništa se neće dogoditi. Neće biti nikakvih sukoba, krvoprolića ili bilo čega drugog, ukoliko niko ne želi da povredi interese drugih.